Dobro veče i dobrodošli u, mislim, 210. sportski pozdrav. Jubilarni. Svaki jubilarni, naravno. Kada već postoje kontra mitinzi i kontra studenti, već ne bi postali kontra podcasti, tako da udaramo kontru po nedeljku i bavimo se stranim sportom. Sa mnom kao i pre 2 nedelje, tu je Aleksa. Veče. Svi štrajkuju, ali mi ne štrajkujemo. Tako, nema odmora dok traje obnova, znaš. Tako je. Dobro, imaš generalni štrajk, ali nije... Da, nismo precizirali. Ali dobro, vredilo i simati se lepo popodne. Pa. Ne, savršeno. Mislim, moramo naći moramo malo biti Željko Samardžić, da se snimamo u prirodi, znaš. Da. To je jako... Ima neki drugi Željko koji se snima nekada na terasi jednoj. Nije to. Ne, ovo vreme je stvarno savršeno. Napolju naći ćemo i taj metod možda, o tom potom, o donacijama PayPal i Patreon se nalaze u opisu profila. To na kraju, ali to sam Stanislav ume da izgovori tako kako treba. Uglavnom, šta smo imali posljednje 2 nedelje? Ajde da, imali smo prvo ono juče glavno svakako, što nismo očekivali, ne toliko u smislu konačnog ishoda koliko u smislu igre, a to je Crvena zvezda i pre toga imamo onaj Žalgiris. Šta se desilo tada? Pa, svašta nešto, mislim, to sa Žalgirisom, ajde da kažem da smo upozorili da može da bude opasna utakmica, s obzirom da pritisak je bio veliki, da su očekivanja bila velika i jednostavno su ušli u utakmicu kao da su bili nekako, što se kaže, ispravna reč, ispumpani potpuno, a zaista su delovali nekako vrlo slabo, mlako. Žalgiris je odigrao jednu stvarno sjajnu utakmicu, pre svega u odbrani, nije im dao da uopšte spuste loptu na post, nije im dao da uđu u reket, visokim procentima su šutirali, imali su Franciska koji kad je raspoložen, ta jedna utakmica od 5 može da svakoga uništi. Francisco u Beogradu je MVP Euroligi. Apsolutno. Pa ne znam, to ono kao motiviše ga, ne znam, da li ga motivišu te van nastavne aktivnosti pa dođe spreman, ko zna ali... I bolje je bez Lonnie Walkera. Oni su bez Lonija imali 6-1 skor, on je tada pokidao tih prvih 7 utakmica. Francisco. Pa teško je s njima dvojicom da se, mislim, Lonnie Walker je mogao da ovde funkcioniše u Evropi, da je bio volja malo da ne igra sa loptom, odnosno da igra bez lopte, ali kad si NBA igrač, to nije opcija. Lonnie je solidno privatizovao, a vidi, to bi moglo u nekom drugom klubu, to su u Žalgirisu ne radi. Neće pustiti, da. Da li Walker je mogao recimo u Pariz da dođe, to bi mu recimo odgovaralo. Monako, na primjer, da, ali dobro, ne ima tu jedan privatnik, to je arhiprivatnik. Imaš glavni privatnik, imaš ove podizvođače radova, ali svi su privatnici, znaš. To je tačno, da. Pa sad, dobro, spadnuli izbiradija nekog Lojda, nego nekog NBA, šta će biti taj za NBA, znaš. Smajlagić odigrao vrhunsku utakmicu, eto inspirisao. Da li je vidio te druge boje, pa je jednom počeo da vratio se u formu. Zvezda nekako... Smajlagić je skoro bio tu i mladi, ali... Ima jedan koji je otišao pre 12 godina i za kojeg ne znaš da li više igra košarku, ali se povampiri protiv Zvezde. Kako je odigrao, bra? Pa vidio je dresove ove stare, pa ga je možda to navuklo, neke stare emocije, stare inspiraciju. Inače, samo što se tiče Zvezda Žalgiris, ja kad smo radili emisiju nisam znao stvarno šta će biti. Na dan utakmice, kad sam video koreografiju i repertoar, ja sam znao da gube. To se u sportu ne radi. Ne malerišeš tako. Bravo. Ne malerišeš tako svoju ekipu. A drugo, zamisli kontrascenario da smo mi otišli, kad kažem mi, mislim bilo koji klub iz Srbije reprezentacija, da odemo da nas čeka neki tako repertoar. Zastava Kosova, na primjera radi ili tako bilo šta. Ne, bilo šta. Odmah bi svet nas mrzi, zapad nas mrzi, znaš kako to ide. Stvarno, te stvari mislim da se ne rade i da im u sportu nije mesto. Pri čemu mi imamo dovoljno stvari Litvancima da možemo da ih zezamo, napadamo, imamo istoriju sa njima i košarkašku pogotovo i ovako da mogu na 100 načina da se baci neka provokacija, što baš tako, što je kontraproduktivno i kao da je karma neka loša i zasekla. Mislim, znam da nije, ali potpuno besmisleno. Ali okej, mislim, to je taj njih, oni guraju taj fazon već godinama i ne odustaju. Vidim da im je isplativ. Izuzetno isplativ, svaki put kad su to probali izgubili su. Žalgiris koji dobije zadnjih 5 utakmica protiv njih, mislim. I ima nešto u tome. Tako da Žalgiris se stvarno šutira u visokim procentima, oni su ekipa koja može da se povampiri protiv bilo koga. Ali nisu to bili šuteri
to su bile odlično izgrađene pozicije. Da, pa dobro su se kretali s loptom, mislim, oni su jako dobro čitali igru i vrlo dobro su se raširili igru sa 4 šutera i Trinkieri izašao. Ja sam bio najviše odbrano impresioniran što su limitirali Bolombo i Petrušova na takav način, bukvalno svaki zvezdni napad u drugom poluvremenu je bilo mučenje da se postavi napade, ne da se odigra. Znači, tako agresivna odbrana, svaki put kad su Bolombo i Petrušova dobili loptu, ako se primetio, sva petorica idu dole u reket na njega, pustit će Kenana i Dobrića i Ković da šutne trojku, tako da su stvarno dobro skautirali i to je za mene veći zvezdnik X nego ovo što je bilo sinoć, s tim što će ovo sinoć da ostane u pamćenju zbog raspada sistema koji usledi 15 minuta ničega u drugom poluvremenu, ali to sa Žalgirisom, mislim, slabija ekipa, igraš kući, dobiti Bayern na strani je teža za ekipe koji su jače od Zvezde, a ne za Zvezdu. Ali Bayern je zgradio domaći teren. To što nije bilo tako prethodnih godina, Bayern ima samo 2 poraza u Minhenu. I treba podsjetiti da Partizan ide i tamo, osim što ide u Pirej i u Barcelonu. To će biti mnogo zeznuto. Pa mislim, vidi, ovo sa Lučićem što se vratio, to je za njih vrlo važna stvar jer im je takav neko fali. Oni imaju i šutere, imaju playmakere, imaju i dovoljno sposobne visoke i Bukera i Rankovića da mogu da preuzimaju i brane, ali kad imaju to Swiss Army knife, što se kaže, može da šutne, da preuzme, da dribla, radi male te sitne prljave poslove, a pogotovo kad šutira kao što šutirao sinoć, on njima mnogo znači. Meni uopšte ne bi zanadilo da oni naprave, ako njih krene ruka protiv nekog, ne znam, Fenera ili Olimpijakosa, oni mogu njima da naprave svakakve probleme. Pazi, za sve ono što radi trenerski, a kad se vidimo budžete, vidimo da Bayern ne može da zbog zakona izdvoji mnogo na plate igrača, odnosno da recipročno onda budžet za sve ostalo mora da bude mnogo veći zbog poreza i svega. Ovo što, naravno da Splitter isto radi strašnu stvar, ali ovo što Herbert radi na oba kraja terena je trenersko čudo, malo. S tim što mislim da je Herbertova čak i impresivnije, zato što je Splitter je realno preuzeo ono što je Thomas Isalo uspostavio i samo je dao neki svoj šmek tome, ali je to sistem koji je već funkcionisao u Parizu pre toga. Ali na mnogo nižem nivou. To jeste, ne kažem, Splitter radi super posao, ali ovo što je Herbert napravio u svojoj prva sezona u Euroligi, to isto bitno se ne pomene, mislim da nije bio pre toga, to stvarno i lopta ide lepo, imaju, mislim stvarno imaš Edwardsa i Opsta kao 2 šutera i još imaš Šabaza koji se isto povampirio i Weiler Beba i on je imao lične razloge i on je imao i tekako razloge. Imaš još i Gifaja i Voigtmana, oni imaju šutere na svim pozicijama, oni stvarno mogu nekoga da upropaste ozbiljno, tako da to je zeznuto. I imaju publiku koja je isto, ta nemačko kao, oni su neutralni oko košarke, oni imaju da naprave dobru atmosferu uopšte, to nije, za razliku od u Monaku sa ovim DJ-em i fiskulturnom halom, defense i sve ostalo, tako da ne znaš šta da kažem za Zvezdu, deluje mi kao ekipa koja izgubila konce. Digresija samo. Da li te kad reče Monako, da li te Monako atmosfera tamo podsjeća na neki prosječni američki film o koledžu ili srednjoškolskoj košarci, o nekom klincu, heroju, onom što se ali ne ovo, znači onom što se sa Durantom zamenio. Da. Bukvalno na to mi podsjeća. Ili kao Like Mike, kad su mali zameni kada dođe patika i sve ostalo. Ili kao momci iz Indijane, evo sad, pošto je Gene Hackman preminuo, pa taman preporuka da pogledate film. Velika legenda. Ili Coach Carter. Coach Carter, to je neka zasebna kategorija. Imate, to moram da prođemo kroz filme, bilo ih je ikakve dobrih, ali stvarno imao sam priliku da vidim sticam okolnosti takve hala u Americi i ova Monakova nije neslična takvim, tako da kad bi napravili neku atmosferu to bi stvarno gorela, ne ovi što dođu i babe oblehane što sede i onako vrte. Tako da se vratim na Zvezdu, jeste hendikep što Petrušev je isto bio bolestan, to je hendikep za njih veliki, ali cela njihova igra je bila potpuno mislim da je u ove dve utakmice bilo najupečatljivije koliko su se timo iskoncentrisali na Petruševa i Bolomboja da im ni po koju cenu ne daju lako da prime loptu i lako da igraju 1-1. Znači maksimalni pritisak na njima, veruju da mogu da spreče i smire Zvezdine bekove i to se odrazilo ove dve utakmice. Koliko su spori napadi, koliko im je teško da se pozicioniraju, da se greću bez lopte. To je ono što je za njih veliki problem. Da li je Kalinić malo podbacio liderski u smislu i ofanzivnog učinka i nekog ponašanja kada ne ide?
Pa nije ništa konkretno radio čime bi podbacio, ali ako si ti taj igrač ti treba da povučeš, a mislim da je Teodosić taj koji bi kao neko ko ima takvo iskustvo i ko može da uđe u nekom periodu da pokrene ekipu i je potpuno podbacio, pogotovo u Minhenu, do te mere da čak i njegova rešenja u kreativnom smislu, pasove, asistenciju, on je 5 lopti izgubio na pasove koje ono da neko drugi pravi, sedio bi na klupi. Znaš, neko ko ima takvo iskustvo za to, on ne može da preuzme, ne može da istrči, ali da baci pas u bunar, to nije nešto na što smo navikli u Teodosiću, tako da i po nervozi se videlo da su potpuno van ritma, mislim i Petruša dobio 2 tehničke i Sferopoulos dobio tehničku, tako da deluje kao ekipa koja u ovom momentu, što čemu se ja nisam nadao, oni su delovali dosta stabilno posle kupa. Sledi im utakmica protiv ekipe koja je vrlo nezgodna u vidu Armanija, iako igraju kući, imaju dobar skor sa Armanijem istorijski, ali Armani isto ima šutere koji mogu da naprave problem. Ima i Zeka Ledeja. Možda Mirotić malo spusti ručno, dobije plaketu pred utakmicu, pa onda ne bude to tako. Ili možda nagazi liniju opet pa da neka trojka osudije tako. A ne znam je li odlaskom u Italiju menjao broj, ako je promenio broj pa ga Patrijarh ne okrene, onda može svašta da bude. Da. I zavisi da li će se pojavi Messina koji je pobedio Partizan u Beogradu ili Messina koji protiv Albe ne zna da treba da igra produžetak. To je ti nikad ne znaš to kod Armani. To da. Jer oni nekad izgledaju kao savršeno racionalna ekipa i onda sledeće kolo vidiš samo razbijenu bandu. Imaju neke povrede, to je činjenica, ali verujem da će doći motivisani. Sad su protiv Fenera pukli koliko 30 razlike. Fener koji ih je baš onako... Mislim da je ovo Armaniju ili da... Ukače neki voz za play-in, realno. Pa ne, oni su u play-inu, ali znaš kako, iza njih tu su Real i Barca i sad ako računaš da će te dve ekipe da imaju neko iskustvo individualni kvalitet još iznad Armanija, plus suđenje, Armani zna da sad moraju da zapnu ne bili overali nešto. Vidi, imaju posle toga Pariz u gostima, Real u gostima, Barca u kući. To su im 3 utakmice posle Zvezde. I zato mislim da ovo znači Zvezda mora da spremi mnogo dobro. Prvo, mislim, pre svega bez Petruševa, ako se ne sredi fizički, bit će jako teško. Da. S druge strane, to je ono što oni nekako od onog top 8, jer oni su, da kažeš, relativno rano u svojoj drugoj evroligaškoj, trećoj evroligaškoj sezoni su došli u top 8. I onda je sledeće godine bilo ono sa Darušafakom kad su bili 9. Prva sezona novog formata. Čekaj, zar nije to druga sezona, oni 13-14 su oni igrali Evroligi tada? 13-14 su igrali. Jeste, da, bili su u grupi druge, jeste, izvini, da, nego su ispali, pa je posle Evrokup bio Budivljenik i što je sve, Evrokup, pa su sledeće godine prošli u top 16, pa onda top 8 i onda ono na ivici sa Darušafakom, 9. mesto i od tada ni blizu ništa. Čak ni ova priča sa Kampacom pretprošle sezonu i to. I sad njima je od tada nekako ostalo to, znači 2 pobede, totalna euforija, 2 poraza, totalna panika. I zato mislim da je psihološkog aspekta zbog atmosfere u hali, sad imaju utakmicu sezone. Da. Ne bi trebalo da bude meč sezone, znači oni imaju sjajan skor, sjajnu zalihu, ali poznajući njih, mentalitet i način funkcionisanja u klubu, ako ne pobede Armani, to... Pa i raspred posle imaju Olimpijakos u gostima, Real kući, padati na Ekos u gostima treba, znaš, bolje sad Armani na Jurić nego te naredne utakmice. Nego moraš. Apsolutno. Onda, ako dobiju ostaći ole stabilni, onda se nastavlja priča dalje. Ja mislim da je Armani dobio prvo. To moram da proverim. Nemam tu informaciju u glavi. Dobio Armani prvo, ali kažem ti i da nije dobio, ne, da nije dobio, apsolutno. Zbog psihije, kažem ti, jer u Partizanu je sa Željkom ipak to mnogo stabilnije, ima među navijačima jednog dela navijača, ono više po mrežama, ali u samom klubu 2 pobjede, 2 poraza ne znači ništa. Zašto je to tako, ne znam, i Sferopoulos ima dovoljno iskustva da ne dopušta ekipi da pada, ali navijači ne znaju kako da se ponašaju u takvim situacijama i onda... Znaš, niti razumem tu paniku, ja sam sedao sinu, sticam okolnosti sa članovima porodice, i kao, to ništa ne valja, kažem, kako bre ne valja, bre ljudi, 16 pobjeda, ljudi su 4. na tabeli, bili u ulaskom u kolo. Ja ne znam koji oni skor misle da treba da imaju. Pa ne znam. Ok, videli smo da je Zvezdin budžet 8. Partizanov 10. Znači ne treba da budeš tu negde, ovo je, jedni i drugi su znači opet malo iznad očekivanja, baš zbog toga što Real i Barca igraju tako kako igraju i to su taman te 2 pozicije gore za jedne i za druge. Ali pazi, mnogo se bio sam na javnom mestu da gledam Zvezdinu utakmicu. To je tako, to je odlazak u trećoj četvrtini kući, znači
baš, ali nema gašenje razloga. televizora na jednu izgubenu loptu, čuo sam to više puta. Nema razloga, znači ovo je istorijska sezona po mom mišljenju. Ne znam, vidjet ćemo, stvari može da bude. Ali, pazi, pa vidi, oni će realno imati pobednički skor. Oni će imati ovde prvi put pobednički skor, imaće više od 17 pobeda, dobit će još 2 utakmice. U kakvoj konkurenciji i formatu? Ja isto verujem da će da dobiju. Ali se, ne znam, bespotrebno se kreira haos. Imao sam, a Žalgiris iz druge strane ovo sa Baskonijom, vidi, Žalgiris to da je dobio, bio bi u priči za play-in. Pa da. Malo im je falilo. Baskoni ih je sad izbacila. Coach Lasso je bio u fazonu, ako nećemo, mi nećete ni vi. Pa vidi, kad mislim stvarno ti ja volimo trinki, ali ako ti baziraš igru na Francisku, neće se leba najesti. Mislim, smo šutirali 3 od 21, mislim, ali to je nedostatak kreacije, nedostatak igre. Trinki je problem ove godine što nema Brazdeikisa iz pretprošle sezone. To svakako, da. Brazdeikis sezona 22-23. Znači, kad je Žalgiris inače bio 7. sa 17. budžetom u sezoni, da. Ono je, vidi, svaka egal utakmica, poslednjih 5 minuta Brazdeikis lopta i ne smeš... Jula Novasku igra u mnogo bolji formi isto tako. Jeste, ali Brazdeikis je ovo, znači uzimao loptu, ne smeš da uđeš s njima u egal. Znači Keenan Evans dotera do toga da bude egal i onda Brazdeikis završava. Ja čak mislim da se Keenan Evans tad povredio i da su opet ušli dalje. Mislim da ti Pahilovu povredio, možda su mogli nešto da urade. Tako da, eto, Žalgiris koji sad de facto mislim nije ispao, ali ih je Baskonija eliminisala. Baskonija koja je stvarno delovala onako bizarno protiv Partizana, eto i to da spomenemo. Howard se to nije uklopio, Moneke je mnogo slabiji u formi. Howard i Pablo Laso su užasan spoj. Apsolutno. Što mi nije jasno, jer je on neko koji je, mislim, Pablo je toliki godine sa J.C. Carrollom funkcionisao i ovde je mogao bar neku ulogu van lopte da mu nađe, kako nije uspio to. Ne, nije to ipak Howard. Nije isti tip igrača, naravno, ali tako da i Moneke je mnogo oslabio i u skokovima i efikasnosti. Mislim da je coach Laso malo popustio zato što u Realu se uvek kao i u fudbalu mnogo više baviš socijalnim veštinama nego taktikom i onda on je predugo bio u Realu i onda ti izađeš znači u Bayernu, u Baskoni, to mora da bude možda i overcoaching, znaš, da bi nešto napravio. Tu ti treba Duško Vujošević, tu ti treba Gordon Herbert, tu ti treba Duško Ivanović na kraju krajeva koji je bio u Baskoni, ali Pablo Laso ne može da radiš kao što si radio u Realu, ali nije lako, znaš sam da nije lako navići se nakon jedne atmosfere i on je praktično, znaš, njegov otac je klubski novinar, Perezov kućni prijatelj, znači on je dete Reala i igrač Reala. Znaš ti koga je potpisao kao trener za Real? Pa, jel te, Čačanin? Čačanin, tako. To je Željko Svet, mi živimo u njemu, to je jasno kao dan. Evo imaš Jose Mourinho isto kaže. Da, tako je potpisao Lasa i Nikolu Lončara. Da, Nikolu Lončara, bravo, jeste. I Sabonisa, dobro, Sabonis je malo pošle. Ne, ali to, mislim da Željko je šampion tu. Znači, kad su ga pitali zašto nije bio prvak Španije s Realom, a jeste bio prvak Evrope. To je najbolji izgovor ikad. Kaže, izgubili smo 8 utakmica te sezone zato što Sabonis, igrali smo i 8 utakmica te sezone smo igrali u podne, a Sabonis ne može da ustane ujutro. Mnogo velik čovjek. Pa, mislim što stvarno, kad je otišao NBA godinu posle toga, to je 95. 96. otišao iz Portlanda, su rekli da je mogao da aplicira za invaliditet bez problema, jer on popuno došao bez kolena, bez leđa, bez ičega, bukvalno došao kao ratni veteran otprilike, pa izgurao još 7 godina u NBA. A što je izgurao, nego što se vratio i onda sa 40 godina bio MVP u Žalgirisu regularne faze. Tako je. 2003. 4. Sabonis sa 40 godina. Ko se seća, ko se ne seća, nek pali YouTube. I to kako je Eri Centaro u Euroligi i Vujčića i svih ostalih, tako da to je osmina klasa. Spomenuli smo Partizana kratko, jedna dobra utakmica protiv Baskonije, stabilna, deluje mi malo bolja atmosfera kada nema ovih najvatrenijih, to isto malo i pomoglo. Vratio se Vanja Marinković, što je značilo dobro uloga Majka na kraju. Zašto ih nema? Je li to predsednik više neće da reši kesu ili nešto drugo? Pošto ih nije bilo na ABA ligi, ili ih je bilo na Euroligi sad? Pa nije bilo protiv Baskonije, zbog ove suspenzije što je bilo, zbog derbija, što su letele stvari na kraju i laser i to. Zato? Da, zato je bila smanjeni kapacitet TZV. Tako da na ABA ligi dobro su to. Imaju oni svoje igre, imaju oni svoje kombinatorike, nećemo o tome, ali
dobra utakmica Partizana, opet ti padovi koji su malo nepotrebni posle prvog povremena i 25 razlike, pad u drugom povremenu. Sad su već karakteristični od Željkovog povratka, sve 4 sezone. Da. Izmenjalo se 50 igrača. Ne, stvarno, nekako on pravi te intenzivne ekipe intenziteta, i onda baš moraš da vodiš mnogo da bi bio miran. Da. Mada je ove godine opet to moje mišljenje manje izraženo nego prošle. Zbog Carlika Jonesa, pre svega. Definitivno. Ono što me raduje i što je evidentno je da je on u mnogo boljem odnosu sa ekipom nego pre. Ako si primetio konferenciju za štampu, njegov odnos sa igračima, kako im baca koske, kako komunicira sa njima, to deluje mnogo zdravije nego što je bilo prošle i preprošle godine. Čak i pričamo o Carliku. Ne, pričamo o cijeloj ekipi. O cijeloj ekipi. Misliš na Željka? Da je mnogo zdravije. Ne, tu se vidi. Nema onih strelica neki da se zapitaju i ostalo. Ne radi to. Ne radi to, ovi momci mu prijaju i sad je sad se već Partizan zgradio u tom smislu da dosta igrača ponovo hoće ovde i za neke ekipe, ako nisi baš prvi, si već drugi izbor neki igračima i mnogo više Željko može da pravi ekipu po svom ukusu. Tako je. A pre nisi bio ni 5, ni 6, ni 10. Problem je što, ranije i ovi prethodne 3 godine jesu bila skupa rešenja dobri igrača, nekako pomalo skupa, ali iznuđena rešenja u nekim situacijama. Tako da sad je ovo onako kako on voli sa mnogo više bekova. Da budemo pošteni, sve u Evropi je iznuđeno rešenje, sem par igrača, ali tako i kako je, ali imaš manje iznuđeno rešenje. Sve, sa mnogo više bekova, ball handlera, onako kako on voli, želi, kako uvek radi. Znaš, to što je on izveo sa Exumom je čudo, ali to je totalno anti-Željko tim, ako mene pitaš. Pa i sa Lesorom šta je izveo, da on njega nauči da u short rollu pogleda u ćošak i baci pas. Naravno, ali pričam ti o pozicijama, o spoljnim pozicijama, da je tu bio samo Exum i Avramović i da ti nemaš ljude još koji nemaš ball handlere praktično. Ne, on iskoristio Exuma tačno onako kako treba i sve funkcionisalo, znaš. Čemu ga nije čak ni kao playa koristio, nego point forwarda, bukvalno, ajde ti kao playmaker, sve ne treba 6, ide zida, kampaca i zida i tako pravi razliku. To je stvarno nešto jedinstveno, tako da... pričat ćemo o tome kad dođemo do NBA. Polako se vraća era većih playmakera. Doći ćemo do toga kad dođe NBA, pošto ću to pomenuti za Cunninghama, da više sad ovi mali bekovi, oni su dalje aktivni, ali ti primećuju sad ovi veći, fizički jači bekovi postaju sve važni deo igre. Pogledaj Halibartonov odnos asistencije izgubljenih lopti. Baš je bilo o tome nekih napravnih statistika, ono je fenomenalno. Apsolutno. Doći ćemo do Indijane koji isto igra dobro. Tako da, velika utakmica za Partizan večeras, teška utakmica, mislim da će biti jako teško, sem ako ne bude veliki broj pogledaka za 3 poena. Verujem da će Partizan biti kompetitivan, fali što nema Bonge, mislim da bi on mnogo značio za... Mislim da bez Bonge ili Kine ne možeš da odgovoriš na Olimpijakosu u defanzivu, moje mišljenje. Tako da i da zbog toga Partizan gubi jednocifren. Ako mene na prvo, znači stvarno mora neko mora da 30 poena da bi se 25-30 da bi se ovo dobilo večeras. Nije da nema ko, nije da je nemoguće, ali baš mislim da je ovo trenutno najteže gostovanje. Ali ne vidim da će Olimpijakos da neku kamerilu poena i ako uđu neizvesnu završnicu, ako suđenje, Bogu hvala, bude ovo normalno, setimo se da je Partizan prošle godine na Pradi Boga izgubio utakmicu. Na Partizan je pretučen i pokraden pošteno na toj utakmici, mislim nije to izgovor, ali tad je stvarno bilo tako. Tako da ćemo da vidimo. I Olimpijakos ima neke probleme sa povredama, tako da nije Partizan bez šansi, ali mislim da Partizan nije dobio u Pireju Olimpijakos pa možda jednom za ne znam koliko godina, ako je toliko. Protiv Panathinaikosa to ide dosta lakše, protiv Olimpijakosa iz nekog razloga... Imaš pitanje slušalca. Da li je ovo Zvezdi privremena kriza ili totalni pad i da li i dalje mislimo da će biti u top 6? Pa ja mislim da nije totalna kriza i ja stvarno sad... Armani će odrediti, ja nisam očekivao da će izgubiti, ajde Bayern još i donekle, Žalgiris da izgube, to baš nisam očekivao jer su ekipa koja jako Žalgiris dobija utakmice pre, moraju da nađu neki ritam od playmakera, jer je Ken potpuno stao, Nedović je u svom kontraritmu, Jago pokušava da kreira, ne ide, Teodosić u kontraritmu, oni od bekova trenutno nemaju ništa. I vidi se da se mnogo bazira na Petruševu i na Bolomboju, a Petrušev je sad u kakvoj takvoj formi, tako da svi kao da su stali, što se može promeniti protiv Armanija.
oni moraju nađu neki šut za 3 poena. To ih je vuklo u prethodnim utakmicama, što su stvarno imali to što nisu imali prethodnih sezona jer su imali dobar šut. Moraju da nađu od negde nešto. I ne može da bude da Bolombo jedini izgleda da ima želju da igra. Juče Bolombo je bio jedini čovjek koji se stvarno pojavio da igra. 19 skokova. Imaš igrača sa 19 skokova, a... I od toga tipa 9 ofanzivnih. I ti to nisi valorizao, gubiš 20 razlike. Isti što je Bayern odigrao stvarno za sve pare svaka čast, ali takav pristup. Da i od Millera McIntyra da on preseče, to je za njih bitno. Ovo mogu da radim, ovo ne mogu. Ti, ako si gledao utakmicu sinoć, u nekom trenutku prodor i on, umjesto da ima lako polaganje, on gleda pas napolje. Idi do kraja, zakucaj. Željkov dolazak je pomogao da se zaboravi sezonu 2020-2021, gde je Cody bio u Partizanu. Ja nisam mogao da ga gledam tad kao navijač Partizana. Ima da dobili smo u toku nedelje pitanje. Gde bi Zvezda bila da umesto Codya Carlik Jones? Znači isti tim, samo... Bili bi u borbi za top 4 bez problema, možda i više. Mislim, Carlik je preozbiljan, to je mnogo više klasa igrača. Da li je Carson Edwards najlepše izrađen šut u Euroligi? Skok šut? Ne, to je opst. Ima par igrača koji mogu za to konkurišu, ali Carson Edwards možda najbolji skorer trenutno i najlepši za gledanje, čak i više od nama. Jer stvarno kako i radi ono dribling, prolazi do koša, kreira. Najlepši za gledanje, on je fizički dominantan za Euroligu. Ali Carson je... Ali meni je, mislim da Carson ima najviše pogodaka bez koske. Znači on ako ubacuje bez koske, kod njega lopta ne skače po obruču. To jeste, ja sam fan NBA Obsta, to je tako. I Obsta sam fan i mislim da ono što da Gordon Herbert ima neki savršen miks između američke i evropske košarke i da je to što sad Bayern igra evropska košarka budućnosti. Tako je. I imaju čvrstinu dobro i ono što mi se dopada kod Herberta što je on sad ušao u fazon da nije tih nego uđi sudijama i raspravlja se sa njima i ne da uopšte dobije tehničku čovjek je svetski prvak sa razlogom, nemoj da... Tako da stvarno su dobri, ovo što im se Lučić vratio im je mnogo važno. Svašta se dešava ovim ostalim utakmicama, Pariz izgubio obe, što je za njih eto sada bila, a mogli su da dobiju. Sad vidi, to je moje pitanje za tebe. Ne znam koliko se raspored pravi od napred. Mislim da je izuzetno, ako je već se igralo u ponedeljak, da uopšte nije bilo fair da se igra, da Pariz igra prvu u sredu, da su igrali bar u četvrtak. To jeste tačno, ali nije fair što Pariz nije izgubio utakmicu 20-0. Da, ali ajde, kad se već, mislim da je realno, znači s obzirom na kvotu u gostima, da je Monako za kladioničare bio, Monako dvojka Zicer bio na 1-8, 1-9, koliko je već bila, znači ljudi se spremaju nedelju dana, a ovi igraju 2 dana ranije. Da. Treba odati počast Feneru koji je pretukao Pariz 30 ofanzivnih skokova Fenera, 50 skokova na utakmicu. Ovo mi je, znači, apsolutno od one sezone Žalgirisa sa Final Fourom najbolja Šarasova ekipa. Definitivno. Znači, stvarno neću navijati za njega, ali kapa dole. Nisam i prethodnih sezona, ali mislim da je sad bliži nego ikada osvoji Euroligu. To da. I nisu pali kad se Baldwin vratio, što sam ja negdje očekivao. Ima šansu, idemo u prilog kletva prvog mesta u regularnom, koje će izgleda ponovo da uzme Olimpijakos, a s druge strane Lesor je povređen. Koliko god se Pao drži, treći su, pokazuje kvalitet i Atamana i dubine ekipe, ali bez Lesora taj Final Four jako teško. Izvukli su dve stvari Fener, izvukli su Erika McColluma iz Naftalina, doveli ga i on sad ima, kao što znamo da Erik McCollum može da da po 10-15 poena, i Guduriću koji igra stvarno vrhunski, Tarek Biberović koji je najviše napredovao, mislim da bilo koga. Nikad racionalniji Gudurić. To da. I hrabar je bio protiv Pariza, direktno rešio sa par nekih onako. Meni je žao što, mislim da Gudurić nije dovoljno cenjen igrač u Srbiji, malo zbog 2-3 šuta u reprezentaciji neka, ali recimo njegova partija protiv Amerikanaca se užasno pocenjuje. Da. I to njegova sprednost da se odazove za svaki prozor. Da, to je. On ima neke karakteristike koje ne vijaju prosječni navijači, te finte šuta, pa sačeka, pa vamo tamo, ali Marko Gudurić je mnogo. Dobro, jeftino izgubine lopte kroz karijeru, da se ne lažemo, ali sad je to sve na neki minimum. Da. Sad Gudurić, mislim da je bilo koja ekipa u Evropi bi htjela da ga ima. Apsolutno. Pa Feneru je mnogo značajno što je on tu. I opet kažem, nisu pali uprkos tome što se Baldwin vratio i svi su našli u Cambridge, koleno su mu i dalje živa, zdrava, nije se povredio posle 3 minuta kao što smo navikli od njega.
Pariz je pao i po ritmu i po tempu, šutu za 3 poena pogotovo, jako su oni dobro šutirali protiv Fenera, ali nisu našli ritam. Njima fali neko stabilniji, njima treba stvarno neko umesto Hifi. Ja ne mogu Nadira Hifija da gledam, ono je takav zločin protiv košarke. Ono zeleno svetlo Steph Curry nema, znači ono da šutne u drugoj sekundi napada, ono sam retko viđao i onako iracionalno. Ali mislim da je to jedini način da Nadir Hifi funkcioniše. Pa da, nužno zlo, ali stvarno mislim, neka daju pare za nekoga ko će da stoji u ćošku, neka dovedu Sasu Saline, isti broj trojki će da može da pripali, ali će barem racionalnije da šutne. Ali vidi, oni, ja mislim, znaš, pričamo o gradu u kojem žele da žive sportisti i još važnije žele da žive supruge sportista, tako da mislim da oni neće imati problem, neće morati da preplaćuju igrače. Znači da ako budu stalni član Evrolige, da će ih se igrači nuditi. Ja bih volao da Pariz ostane. Ja sam sa Parizom prezadovoljan. Oni su jedno osveženje i po igri i po stilu kako su napravili klub. Znači to nisu sunuli 27 miliona, dovedemo Majka Jamesa, dovedemo ovog, onog. Oni su racionalno gradili, imaju dobre navijače, vredno igraju. Ja bih volao da Pariz ostane. Za mene je Pariz najbolji mogući scenarij ulaska Pariza u Evroligu i ove što sad gledamo i voleo bi da ostane. Alba je najspornija sada. Svi se, evo i Asvel se podigao. Da. I mislim da je Pupe dobar trener, ali da konkurencija je velika. Oni su se podigli, ali to nije dovoljno još ni za play-in, ali opet u odnosu na ono zakucano 17. mesto. Ma dobro, su ovo što sad igraju su Bulls iz 93. upoređeno sa što su igrali pre njima ovo se gleda, on je bio skandalov. Ali Alba je Evrokup ekipa. Znači stvarno o toj licenci mora da se razmisli, jer sada svi su dovoljno, imaju neku čvrstinu, neki balans. Sada uđu u Evrokup, pitanje da bi osvojili Alba, to je veliko pitanje. Pored Valencije teško. I Hapoela i drugih ekipa. Tako da dosta onako zanimljivih utakmica je bilo. Fener koji kiksno protiv Makabija, možda su čak i mogli da se izbore za prvo mesto, od toga nije došlo ništa. Virtus koji je totalni raspad sistema i po investicijama što smo isto mogli da vidimo da se polako povlače iz toga. Panathinaikos koji je ubedljivo dobio Real zahvaljujući igri Nana i s Lukasa koji je isto tu. Jurcevem bi trebalo uskoro da se vrati. Armani koji je odigrao jako hrabro protiv Monaka i dobio, što je za njih isto važno, tako da se situacija intenzivira. Armani, kad god neki break u gostima, ne znam da valorizuje kod kuće. To je najslabiji domaći teren u Euroligi. A bilo gde mogu da pobedi. I to ne mogu da se ni iznenadiš što pobedi. Kažem, to je najslabiji domaći teren u Euroligi sigurno. Čak i Makabijev nije, koji nema ljude, ali čak i uprkos tome, nekako taj Armani... Makabi nema ljude, ali ima Sretina Raškovića kao spikera, neretko. Pa, zato ti kažem, to je Italija protiv koje se teško ide. To ovi s borca najbolje znaju. Doći ćemo do toga. Tako da vidjet ćemo, Euroliga nikad izjednačenija, nikad bliža, svaka utakmica važna, što se kaže, jeste slogan, ali tačno je. Mislim da smo to, derbi kumova u Evrokupu, Dejan Radonjić i Zvezdan Mitrović, šta očekuješ tu? Cedevita izbacila Bešiktaš. Ja sam mislio, kad sam video da vodi Bešiktaš, rekao, evo ga opet Evrokup Olimpije u gostima, znači taj čovek u gostima na jednu utakmicu pakao pravi, mi partizanovci to najbolje znamo. Međutim, Cedevita sigurna, kad smo već kod slabih, šokatno sigurno. Kad smo već kod slabih domaćih terena, malo, ali Zvezdan gde god je radio, uspeo je da sjedinje ekipu i navijači. Uvijek je pravio najbolji mogući domaći teren koji može da ima u odnosu na okruženje. I mislim da bi on da uzme nekoga od beogradskih ekipa da bi se dobro uklopio. Pa jeste, pa to smo i pričali da to njima najveći plus je trener. Tako da ja sam se iznenadio time što je Cedevita, prvo što je prošlo, drugo što je dala skoro 100 poena Bešiktašu, to nije lako uraditi. Pritom Cedevita, znaš koliko je trojki dala Bešiktašu? 5. To je nešto. To je već. A dobro, to se vidi Peča, Zvezdana Mitrović, nemoj da ispalimo 40 trojki baš. Da. A dobro, oni imaju ove iskusni igrače u vidu Blažića i Alekse Nikolića, imaju i Robinsona i DJ Stewarta i imaju igrače koji su dovoljno kreativni, mogu da daju košarku, neki imaju skorenu ekipu. Oni uvek imaju igrače, ali pazi, ako gledamo da li je Cedevita košarkaški klub na duži rok, znači tu se ulaže već skoro 15 godina, da li je to možda najlošija investicija ikada? A nije, ima i gori, ne bi to rekao.
A na ovim prostorima sigurno mislim da jeste, a sad i šire ne znam mnogo. Znači, neka ekipa za koju znaš da na kraju neće ništa da uradi. To da oni nemaju ABA ligu je ogromna sramota s obzirom na uloženo kroz godinu. I kad su dobili šansu, izgubili su od Cibone sa 2,5 igrača. To da. Ali dobro, kakva 2,5 igrača, to je isto, nije ta mala stvar, tako da, pa, baš Šehir uložio mnogo novca. Imaš Furkana Korkmaza i Simonović u ekipi, to ti je već samo po sebi. Plus brat Ponjitka. Brat Ponjitka koji je tamo i Jalen Smith, otpadnici Partizana. Pa baš Šehir je bio ubedljiv, ja mislim da će oni to da reše. Hapoel, Jerusalim, Gran Canaria, to je... To je za prave poznavaoce košarke. Na jednu utakmicu u Jerusalimu očekujem mnogo. Imam simpatije prema Hapoel Jerusalimu zbog Džileta, iako je to davno već nije ta ekipa. Iako su ga dosta džukački malo oterali, ali potom. Tel Aviv, Tur Telekom ima jako dobru ekipu. Jesi vidio, izjavu predsednika Hapoel Tel Aviva, jesi vidio izjavu? Ima ih mnogo, ne znam koja je bila sad. Za Vasilija. Kaže, samo ja mogu da mu dam 5 miliona u Evropi. Sunce ti. Boga pitaj šta oni piju tamo, majko ti. Sunce ti. A dobra, radna mašinerija radi, pa to se najviše love vrti. Sunce ti, ali ako samo Hapoel može, pa oni onda mogu da napade Euroligu odmah, komotno čim uđe. Bez problema. Pa dobro, oni pričaju i Motli i ovo i ono, mi hoćemo vamo, mi hoćemo namo. Vidjet ćemo, ako se Euroliga proširi, su jedna ekipa koja sigurno konkuriše za to mesto. Sad, koliko će se Euroliga proširiti, na koji način, to je pitanje, ali... Da se ne proširi, igraju ako su Eurokup. Da. Tako da, eto. I u ovom zadnjem meču Valencija mislim da će proći Kluž, koji uspio da preživi Wolvese moćne. Valencija je tu definitivno najjača ekipa. Pazi, ovo je za Kluž, klub iz Rumunije, istorijski uspeh. Mislim da... Se dok je igrao do četvrtfinala. Tražiti više bi bilo onako neukusno. Sad ide ovih par... Ali mi je posebno, mislim da je baš Šehir Cedevita u smislu načina igre i poznanstva jednog i drugog najzanimljiviji meč četvrtfinala. Najlepše leti ovo Jerusalim Kanarija, to je sigurno. Jedna utakmica mora se napomenuti, znači nisu serije, single game ispadanje. Da li, jel postoji takmičenje koje tako menja, još negde, neko takmičenje da menja format svake godine? Da se nikad ništa unapred ne znao. Taj Eurocup, ja više ne znam šta smo tu gledali. Ne pada mi ništa na pamet. Znači još samo repesaž nisu gledali. Postoji, ali to nije relevantno, postoji, zove se NASCAR, ali to nije relevantno za naše tržište, ali da, NASCAR je jedini gol. Čekam repesaž Evrokupa, ono kao u tekvondo, mislim... Neverovatno. Spojite više tu ligu šampiona, napravite nešto toga i... Neko mora da im podvikne neko. Gospodine Silveru, dođite, molim vas, spasite evropsku košarku, evo ja vam i ponujem šta god hoćete da ćemo. Meni je prvo, kad sam pročitao vest, da mi je bilo cool, onda vidim tamo neke gradove koje on zamišlja, koje uopšte nisu košarkaški, ne znam šta da mislim o tim njegovim idejama. Neko mora da mu... Ali mislim, on je čovjek koji možeš da objasniš neke stvari, da i vidu Šternu ne možeš. Da. Dobar, David Štern je đavo lično, on je Sotona, to nije realno, on je bar čovjek. Ako neki ozbiljni ljudi evropske košarke sednu sa Silverom, ali malo više njih da ih on sasluša i onda da na osnovu onoga, znači na osnovu ulaganja, tradicije, svega što evropska košarka nosi, onda da uđu i oni da se napravi neki format. Ja njima verujem za strukturu takmičenja, ne i za učesnike takmičenja. Ja mislim da strukturu i sistem takmičenja mogu da naprave savršeno. Hoće sigurno da naprave. A sad učesnici, s tim što moram da pomenem, ti misliš da ima ozbiljnih ljudi u evropskoj košarci, to je prvo pitanje. Da bi neko seo sa njim, mora bude ozbiljan sad. Pa ja znam jednog. Pa, dobro, da, ajde. Treneri. Tako da je to ništa, ćemo NBA. Pa, ajde da vidimo ovo prvo, danas vidim MVP listu, opet je Shea prvi. Što mislim da je pošteno, 4 utakmice od 50 poena, zadnjih koliko mesec dana. Ali, kažem ti, ostajem pri svojoj rečenici da njegova nagrada jeste kao i Rodrijeva zlatna lopta. To je kao dvogodišnja nagrada. Za ono, i prošle sezone je bio fenomenal. Dobro, prošle sezone isto mogu da ostavi bez problema, realno nije uopšte bilo van opticaja da dobije. Tako da Oklahoma nastavlja u svom ritmu. Vidjet ćemo kako su stanje, oni imaju par nekih povreda, ali igraju stvarno ubedljivo i ubedljivo su prvi. A za vratom im dišu gospoda iz Los Angelesa. I onaj debeli momak što pije, puši i što ne igra odbranu.
Svašta Luka umije, u sve se razumije, još da Luka ne pije, bilo bi pametnije. Pa. I ovaj od 40 godina, Kiborg. Ja ne znam, on je potpuno zasluženo 5. na MVP listi, on igra bolje nego prošlu i pretprošlu sezonu. Živo je. Pa dobro, on je sad počeo bez lopti, šta je, on je uvijek imao u sebi da može da, ako namesti šut za 3 poena, on može da bude strašan šuter. On je uvijek bio to u serijama šuter. Pričamo o Lebronu. On je uvijek mogao da kada namesti ruku možda da 5 za redom. Ili će promašiti 5 za redom 6, ili će ga baš služiti. Namestio je ruku sad i bez lopte se kreće i cima se u odbrani, oni imaju dobar defanzivni rating. Uprkos činjenici što u reketu nemaju ništa, imaju Hayes Davisa. Kako ti Luka deluje uz njega u odbrani i to? Da li se taj realno Kyrie Irving sa svojim ravnozemljaškim stavovima nije bio čovjek koji može da utiče na Luku? Pa oni imaju, faktički Reeves im je minus igrač u odbrani, imaju Luka je skoro pa minus igrač u odbrani, ako ništa drugo, bar je fizički jak, pa može da se gura sa nekim. LeBron je više voljniji da se cima odbrani nego što je bilo pre i ono što imaju dobrog trenera koji je voljan da radi. JJ Redick je voljan da radi, voljan je da sprema i ako imaš dobrog trenera, čak i ako si ti minus u odbrani, ako te postavi gde treba i ako dobar matchup napravi, može da te krije malo bolje i dobro imaju Hachimuru, imaju još par ljudi koji mogu tu da preuzimaju. Tako da su oni vrlo dobro taktički vođena ekipa, imaju ovu dvojicu koji stvarno igraju. Pričemu Luka čak ni ne igra nešto spektakularno ovih zadnjih par utakmica. Nema neke procente, ne znam kakve, ali... Procent iz igre se muči, ali uvek je na skoku. Neverovatno je koliko lopti kupi i kakav osjećaj za skok ima. Timski, mislim da meni ono što sam malo video je delovalo da uz Lebrona mu je glupo da se i on malo više ne trudi. Sad koliko kvalitetno to odrađuje, koliko možda stvarno mora još malo da se zategne, to je nešto drugo, ali mislim da je Lebronov uticaj na njega već sada pozitivan. Pa oni su svesni da su jedan drugom potrebni. Luki je potreba neko kao što Lebron koji ima to iskustvo, koji ima tu fizičke predispozicije. Lebron je potreba neko ko može da kreira i ko želi loptu i ko može da mu namesti loptu. I ko će pre njega da ubaci poslednji šut. Između ostalog i to. A kažem, ima i defanzivce, i Jared Vanderbilt igra, Dorian Finney-Smith je našao neke minute, Hachimura treba da se vrati. Oni imaju te krilne defanzivce koji mogu da pomognu, da su stvarno uboli nekog centra sposobnog, da su doveli Marka Williamsa, što se raspao na kraju. Evo, Nixi su dobili sljedeću produžetku. I Nixi koji isto ne deluju dobro, koji isto deluju kao treća ekipa u najboljem slučaju. I Towns vuče povredu i Sam Bransona, ništa mi to ne deluje. Gle čuda igrači ti, to je Toma Thibodeau vuku povredu. Crkavaju pred kraj sezone, jao, kakav šok. Ja, ali samo malo, taj čovjek zna mnogo košarke i posvećenje, ali samo malo kad bi mu neko rekao što kaže Željko, ja sam ipak i filantrop, nije. A dobro, to je deo tih trenera koji su došli iz tog nekog perioda uspešni. Mike D'Antoni je bio isti takav. Zamisli ti kombinaciju u stručnom štabu koja je mogla da se desi u Phoenixu 2010-2009. Mike D'Antoni i Tom Thibodeau kao asistent. A nisu hteli ni jedan ni drugi. Ovaj nije hteo da menja princip minutaže, ovaj nije hteo da ga dovede jer kao ne treba mi odbrana i mi ćemo ići na košarku. Ali dobro, Mike D'Antoni, gledaj, on ti bar da uživaš na terenu. Jednostavno ti kod njega, Možda ti previše da uživaš na terenu. To je ono jedino objašnjava, kaže, ovde pik, ovde je nešto, ti stani tu, ti tu, ti tu. Kad si sam šutni, da. Kad si sam šutni, sve što ti dođe i čao. Kako da ga, a ovaj ti to ne da. Srpi, moraš na 45 stepeni u desnom strani. Ja mislim da on meri toliko stepeni, toliko minuta, znaš, onda tako meri uglove ti bodove, nekad imam taj utisak. Iako mislim da je opet, s druge strane, to onda ide u neku kontru, onda se propagiraju se malo više neradnici, razumeš? Posvećenost košarci mora da se poštuje kod njega, previše kritike dobije. Znaš, onda najbolje da smo svi Ancelotti varijanta, Tompusa igračima, ne može to svuda i ne može u svim klubovima. Fali, recimo, evo kad smo Nikse pomenuli, fali im klupa, Sam Bransona niko ne može, i Josha Harta koji će da izgine na terenu, mučnik igra 57 minuta prosečno. Ne, koliko utakmica igrao prošle godine, mislim da je u play-offu imao 6 utakmica 48 minuta. I još Michael Bridges koji nije propustio utakmicu kad je došao. Pazi, ovdje on sa 194 imao granicu na skokove 11,5, Josh Hart. To nema. To nisam vidio nikada od krila. To samo tips može da... I Dennis Rodman možda kad je igrao i to je to. Znači,
tako da Lakersi su vrlo opasni, Denver se drži, Memphis i Houston su malo pali, Golden State 10-1 od kad je došao Jimmy. Ali to je ono kad vidiš da treba promena i igraču i klub. Definitivno. Pa odgovara im, znači da ima neko ko može da skine. A opet to je veličina Stefa Karija. Ja ne znam adaptibilnijih igrača. Ne postoji neko s kim Stef Kari ne može da igra. Ne postoji super zvezda koja je bilo lakše trenirati ikada. Ja sam u to 100%. Pa Stef Kari i Tim Duncan. Ali vidi, i sa Duncanom je caka što je u jednom momentu hteo da ode. Mi nikad nismo čuli kod Stefa da je hteo da ode. Kod Duncan je bilo par puta kad je hteo da ode iz San Antonija, sada ne ulazimo u detalje, prisjeti se, to je bilo davno, od 2000. godine, kad je Orlando pravio tim, kad je Grant Hill došao sa Tracy McGradyjem, trebalo je Tim Duncan da dođe da Doc Rivers ne ispao mental, Tim Duncan bi došao. Baš Doc Rivers. Doc Rivers ispane mental, tako što nije dao porodici Tima Duncana da uđe u avion, ali takva neka priča bila i se iznervira i hteo je da ode u San Antonio. Ali hteo je da ode posle titule. Dobro, ali poenta je kad je već tu, bilo ga je lako trenirati. To je tačno, da. Tako da njima isto fali, imali su povrede, baš im je šteta što im se Melton povredio, fali im isto neko Kevon Looney, isto nije to kao što je bilo, ali eto, dok ne god imaju Stefa i Jimmya. Looney fali pokojni Deki. Da, to pa dobro, svakome fali pokojni Deki. Tako da oni bi po ovom išli na Denver, to je zanimljivo onako duel, to je baš zanimljivo jer nema ko Jokića da čuva, nema ko Karija da čuva, pa izvolite. Tako da Memphis Houston deluje dobro i play-in slika, ne znam ni šta bi rekao, onako dosta tugaljiva slika, čak i možda tužnija od istoka, što se nije dešavalo pre. Jer Minnesota se vratio Julius Randle, ali nije to delovalo ubedljivo, mada se i DiVincenzo vratio, pa ćemo da vidimo. Clippersi onako... Sve je to okej. Ali Phoenix Suns, šta se tamo dešava? Znači imaš Bookera, Duranta i Bila. Kako izgleda? I pazi, Holzer, čovek je osvajač prstena. Kako izgledaš tako? To baš deluje otrovno. To baš deluje kao jedna otrovna, toksična slačionica. Ti imaš Duranta koji na svakom, ali bukvalno ne znam koliko sam klipova video, na svakom timeoutu on se nešto breca, na njega dere. Booker koji pokušava to svoje, ne ide Bradley Beal, kog smo spomenuli 100 puta, koji je raspad sistema, koji ne može da shvati, koji nije dao bitan koš, ono nikada odbija da radi racionalne stvari, Jusuf Turkić koji ispo iz rotacije, tanka klupa, baš jedan onako... Jel Nurkić platio Jare? To nije i mislim da nikad neće, ali ne znam kako su Jara u Phoenixu, to moram da... Kakvi su Jarci u Phoenixu. Ali, sve to super. I to je bolje od Dallasa. I ovo u Phoenixu je opet bolje od ovoga što se Dallasu dešava. Da, dobro, a pazi, video sam ono što si pričao, onom njihovom pokvarenom master planu, jeste da dižu cene godišnjih karata za 8%. U momentu kad Luka odlazi, kad se Davis povređuje i kad Kyrie kida ligament. Ono sa Kyrie inače je delovalo baš strašno povreda. Ja sam majke mi mislio da je oba kolana povredio, kako je stavio nogu dole. Pazi, on ima 34 i takva povreda. To nije lako da se vratiš. Mislim da ima 32. Ne, Kyrie 91. ili drugo Kyrie? Ja mislim da je on 33 ili 4? 92, 32. A, dobro, sad će 33. Da, na to mislim. 92. je on, da. Da, većina generacija na Duke-u njegove je bila 91. On je 92. Da. On je došao, da. Tako da, ono je baš delovalo strašno, svi su se povredili. I znaš opet i još, što pritom dodatno podbaldaju lukom, mislim, stvarno bre ljudi, ako ste imali, mogli ste izađete na prvom pres konferenciji, kažete debeo je, ne zanima ga odbrane, nećemo to da trpimo. Ne ovako da se mislim, s oproštenjem ciganiše. Da, vidim ko je bolje prošao. Mislim, okej, ajde, ovo s povredama je Cheesebox su uzluk, ali opet i kad su zdravi, bolje su prošli. Pa, postoji ta neka karma, mislim, nešto se Kyrie povredio, ali za franšizu. I Jason Kidd isto, koji je dobar trener, da mora sad sve to da trpi. Pa vidim, poznajući Jasona Kidda, on to neće dugo da trpi. Da. Jason Kidd odlazi sam u nekom momentu. A opet, što je po franšizu tek onda katastrofa, onda verujem da bi došao neko izuzetno poslušan da se uklopi u pa evo, vidio si ovo sad, ne znam da pratiš na Twitteru, NBA Centel, koji u stvari za parodije i tako to, da je informacija da je, kad su krenuli, da zadnji njihov tweet koji je bio pre nego što im je pala stranica je bio Nico Harrison. I onda posle toga im pada stranica, oni su se vratili. Jedan je Mark Cuban, samo ću to reći. Jedan je Mark Cuban, tako da. I ovo ostalo nema što se kaže, San Antonio u principu
reguliše sezonu, tako da eto, i za sam kraj još brzo da pohvalim Pistonce, odlični Detroit Pistonci, sjajni Kate Cunningham i vrlo pismeno igraju, vrlo su dobri, ovo ostalo je de facto nepromenjeno, tako da... Da, Kate je onaj primjer, kad je bolje da nije bio prvi pik na draftu, veliki pritisak na njemu, mnogo toga su u franšizi nije dobro radilo i nekad iako si prvi pik ne možeš odmah da budeš kao što je Wemby. Tražio se dečko, trebalo mu je vremena, trebalo mu je saigrača, trebalo mu je trener, ali mi smo vidjeli prošle godine šta Bickerstaff može. Meni je žao za povrede Clevelanda protiv Bostona, možda ne bi prošli seriju, ali su sigurno mogli da je produže i mislim da je ovo što sad Cleveland radi opet nadovezali su se na ono što je Bickerstaff radio dobro, nije im trebalo mnogo da iskoče, nisu morali mnogo toga da menjaju. Tako da mene Cade oduševljava kako igra, on i Haliburton. I cijela ekipa Detroita, i Duren, i Stewart, i Ivy, i Simone Fontecchio našao minute i sve, pa za Detroit je ovo posle 10 godina ničega, Joj, ako Fontecchio dođe na Eurobasket, čoveče. Nemoj molim, ne mogu više, tri put sam gledao taj film, ne možete da mu vidite pogled, dragi slušalci. To je najlepši skok šuta u Evropi, jedan najlepši skok šuta u Evropi. Jeste. Sa igri ispod obruča do igra na travnatom terenu. Dobro. Šta ćemo? Hoćemo da pohvalimo Alisona Beckera, malo zaslužuje. Pa mislim da je pazi, ne znam šta mi je upečatljivije, Alison Becker ili Vojčeš Češnji, poznatiji kao Voja Marlboro. Čovjek je izašao iz penzije sa cigarom da bi zabeležio prvu utakmicu bez primljenog gola Barcelone u knockout fazi Lige šampiona 2019. godine. Sa igračem manje. Barcelona koja inače ne zna i ne želi da se brani pod Hansijem Flickom, ali to samo govori šta je najveće i najprestižnije takmičenje u fudbalu. Fenomenalna Barcelona. Mislim da je Pedri je najbolji vezista na svetu, mislim da to treba da se kaže. Stvarno misliš to? Stvarno mislim to. Pa dobro, imaš rezona za argument. U ovom momentu sigurno Rodri jeste povređen, ali svejedno na dugi rok Pedri je nešto najbliže Iniesti. Možda nema, pazi, ima i magiju u nogama, ali evo, imali su igrača manje, to se nije ostavilo. Šta je dečko pokrio? Dobro, on pokriva teren, ali ti kad ga vidiš na prvu loptu ne pomisliš to. Znaš. Pa najpoznatija ona slika, sedi su one slike na reprezentaciji gde on deluje onako potpuno izmučeno jer je igrao 15 utakmica u roku od mesec dana. On je tada igrao za 3 generacije plus klub, pa olimpijski, mislim njega su, on je savršen primjer su i on i Gavi, kako rano mladi igrač ne treba da igra previše utakmice jer se sigurno povredi. I Gavi i on su i mislim kidali ligamente, ali su spali po 6 do 9 meseci. Znači zbog nedostatka kvaliteta su umalo upropastili obojicu. Srećom da su ponovo dobro i zdravo jedan i drugi. Srećom po fudbal i Barcelonu. Ove Benfica je bila šansa nešto uradi, posle ovoga mislim da su oni završili svoje. Pa ja mislim da su Bruno Lage i Vangelis Pavlidis ispucali svoju dozu sreće za ovu sezonu. Mislim da je dosta. Naravno da ima i kvaliteta, ali... Što je mnogo? Ne, od ovih ekipa koji su tu prošle, Benfica je najviše utakmica pobedila, da ima negativan XG u odnosu na protivnika. Stvarno, da, to je, pa da. Ali ono sve što moraju Pavlidis posprema u mrežu. Tako da, ne, stvarno očekujem prolaz Barse, mislim nije velika mudrost to reći, ali mi je, znaš, kad mogu da izvedu ovo, kad su ovo izveli, mislim da im raste samopouzdanje, kad sad razumeš, možda će im trebati protiv nekog drugog u knockout fazi da malo zaštite gol i sad vide da to mogu da uradi. Da mogu da dobiju kad ne igraju dobro, kad igraju ružno, što Barsa nije isto. S tim da, isto kad smo kod mladih igrača, Jamal je na krilu, fizički spreman, izreo odavno, to smo vidjeli, i ovaj crveni karton Kubarsija i nije jedini ove godine, pokazuje da, on je projekat kluba, jednog dana možda budući kapiten, neki miks Pujola i Pikea, sve to stoji, ali ima utakmica kada Araujo i Inigo moraju da igraju zajedno. I to savršeno solidno. Koji je status Araujo? Je on zdrav? On ima neku povredu? Pa imao je dosta povreda, vukao je probleme, ali se oporavio, sad je bio na klupi, ušao je s klupe, odigrao savršeno. Mislim da ja razumem neku želju da se isforsira klinac neki, ali... Pa i Lamas, ja i sve razumem, oni stvarno gdje imaju igrači iz Lamas je Guraća ako može, evo vidimo na primjeru Kasada, a kamoli Kubarsija, ali Frank i Araujo moraju da igraju. Frank mora da igra sigurno to.
to je neminovno. Odnosno, vidi, u La Ligi ovako i onako, tu su različite vrste. U Ligi šampiona sigurno moraju da igraju Araujo i Frenkie de Jong do kraja. Svaku utakmicu da počne. Ja bih se složio. Tu nemam dilemu. PSG Liverpool. Jedna ozbiljna dominacija PSG. Moram da primetim jednu stvar. Mislim, da znači, Jürgen Klopp je svu sreću ostavio Slotu. Nekako mi tako deluje. Jer ja sam gledao sigurno za Jürgenovih 9 godina oko 100 utakmica gde je Liverpool izgledao kao PSG, a nije pobedio. Barem po 10 po sezoni. Znači, takvih je bilo. Treba, bez obzira sve, treba pohvaliti PSG, prvenstveno Vitinju. Mislim da je kao i Pedri, znači to je najbolje ono što imaš na svetu trenutno, u mom mišljenju, znači vezni red. Bellingham, Valverde koji sad igra beka, i to savršeno. Evo, čitam danas, kažu da Valverde 1 na 1 na beku na treningu ne mogu da prođu ni Vinicius ni Mbappe. Nestvarno, majke. A znači, Bellingham, Valverde, Rodri, Pedri i Vitinja su, mislim da su top 5 vezni. Da, to je realno. Nešto neverovatno, ono što primećujem, što je Liverpoolu potrebno. Sam vidio ovaj PSG gde imaš maltene ceo tim koji može da nosi loptu 30, 40, 50 metara. Shvatam da Liverpool mora sad da se menja, privešće ovu titulu u kraju, ali da nije slučajno što se pominju odlasci i Diaza, i Žote, i Darvina, jer su to prvenstveno tranzicioni igrači. Oni su stvarno ubice u tranziciji. Da. Pričamo gde su imali sad prostor, ali to govori zašto Liverpool možda spreman da plati i do 150 miliona za Isak. Žota nije mogao da zadrži loptu. Znači, i onda a s druge strane, Slot ne veruje Endu kao jedinoj klasičnoj baš šestici u ekipi, i onda dobiješ raspad Gravenberha, potpunu kontrolu veznog reda PSG, sve drugi i niči lopte su završile kod Vitinje i Joa Neveš, što je nekarakteristično za Liverpool. Koji trči i juri, baš to treba da pokupi. Za Liverpool, ali i Kloppa Liverpool, Liverpool bilo koji u Ligi šampiona, da ga protivnik ovako ojadi. Pa i Kulijev Liverpool svoje vremeno sa na borbenost. Minimalan doprinos veznog reda i ofanzivne linije u odbrani Liverpoola, ali znaš šta je, ovo je podsjetilo malo na Real Madrid, i Alisson je odradio svoju Courtois rolu, pa još bolje. Ali s druge strane, pazi, PSG je kreirao expected goals 2.58 iz 27 šuteva, što znači da tu nije mnogo čistih pozicija. Liverpoolova uža odbrana je kao što Realova ume, kad već vezni red nadigra Realov vezni red, znači uža odbrana je odradila dobar posao, suzila uglove, otežala šuteve PSG-u, osim možda par situacija. Bilo je par šuteve koji su skinuo, koji su nemogući. Ne, skinuo i nemoguće, ali u drugom polovremenu, kad su se malo konsolidovali, nije bilo one čiste šanse za PSG. Iako je bilo dominacija u igri. I onda što se dešava? Slot kasni se izmenama, ali se te koje je izvršio su bile dobre. Liverpool nikada do sad nije izgubio utakmicu kada Endo ulazi poslednjih 15 minuta. Nije primio gol, nijedno. Ispostavilo se kao dobro. Drugo, Darwin, to je jedan fenomen. Znači, kada sve ekipi ide, on kiksa. Međutim, evo, ovo me podsjetilo prošle godine kad Liverpool igrao u Newcastle. Isto je Alisson briljirao, bio je igrač manje za Liverpool, bilo je 1-0 za Newku, ulazi Darwin, daje 2 gola, kao da... I sad je opet uzeo je ničiju loptu. Pored 4 igrača. I pazi, i sad ti očekuješ baš u ovakvoj haotičnoj utakmici da Darwin napravi glupost, da šutira. Čovjek savršeno vidi Eliota. Koji je istočak do 40 metara u sprintu. I jedini šut u okvir Donnarumma nije zaustavio. A to je jako velika opasnost. To se često dešava kada golman nije aktivan tokom utakmice. To inače onakav šut Eliota Donnarumma brani. Isto vrhunski golman. Pa dobro, to je pitanje fizičke spremne. Stojiš 80 minuta, ne kreće se fokus. I uvuče ti se strah kad promašiš mnogo šanse. Znači, utakmica čiste sportske psihologije. I pazi, prvi put, makar i 86. minutu, hrabrost Slota da izvede Salaha kada je rezultat neizvestan. Bio je katastrofalan u oba pravca. Znači, Nuno Mendes je zaustavio sve 1-1, šta se desi još, ali njegov je gol. A ako obratiš pažnju, Nuno Mendes bespotrebno skuplja i završava iza svojih štopera
znači kvari liniju i ostavlja Livadu Eliotu. Da, Livada Eliotu bila... Jer nije za Eliota ovamo bio vezni red zadužen, nego Nuno. Nije morao da skuplja, jer Darwin je sam. Pored 3 igrača, 4 igrača oko njega. Tako poklonjen. Imaš dvojicu ispred, imaš jednog koji skuplja bočno i Nuno samo da je ostao tu gde je, Darwin bi možda mogao da odigra Eliotu, pa da Eliot igra 1-1 ili nešto. A ne ovako da ti ostane Livada, da se on zatrči, primi loptu, ima vremena da plasira do normi, niko nije bio pored njega. To je, mislim, neozbiljno. Ali dobro, na mene što smo to i navikli, nije on baš čovjek bistrih defanzivnih kapaciteta. 1-1 jeste. Da. To se pokazalo. 1-1, zato što je fizički jak i ako iole čita kretnju protivnika, nije ga lako proći. To je bilo slično sa Kyle Walkerom, na primjer, u radnim delima karijeri. Kyle Walker je 1-1 bio vrhunski defanzivac, ali je stalno kiksnuo po pitanju pozicioniranja. Pa je posle to popravio. Pa do rada sa Guardiolom nije znao da brani slepu stranu. Nema trika. Nema trika. Tako da očekujemo se uzbudljiv revanš i da, šta je isto bitno? Mislim da Liverpool, ako bi sad imamo prednost, pa možemo opet da im pustimo loptu. Primit će gol iz prvog šuta. To tako ide. Liverpool, znači, bez obzira na to što je pobedio, mora da napada, ne u smislu da ne zna koliko dugo drži loptu, već da od ove druge ničije lopte da pomeri, da odolje PSG od Alisona, jer neće 2 puta proći tako. Retko kad se dešavalo da Liverpool u ovako važnom dvomeču uđe u drugi meč na Anfieldu sa vođstvom. Ako prođu kroz istoriju, to se retko dešavalo. I kad se dešavalo, nije baš ako pobedi u gostima, dešavalo se da kuća odigra nerešeno. To je bila, recimo, je bila Barcelona, recimo, da, u 97, tako, to Rise i Craig Bellamy, je li tako? Da, pa sad ti se Porta pobede 5-0 u Portu, onda 0-0 igraju kući. Da. Očekujem strašan fudbal, malo veći egal, ali PSG može svoje šanse da iskoristi. Ali ovo nije slučajno. Oni su, ako pogledaš polufinale protiv Dortmunda sa sve Mbappeom, te dve utakmice oni su se isto ispromašivali. Tako je. Sad tu ima jedna stvar, ne mogu se setim imena tog trenera, on je trenirao neke mlađe kategorije u Engleskoj. I onda mi je objašnjavao, može, nije meni, objašnjavao je na primjeru Brightona kada je, znači Houghton je jedva opstao kao 17. u Premier ligi, i onda ga je zamenio Potter, gde je igrao mnogo lepše fudbal, s mnogo više stvorenih šansi, i opet bio 17. I naravno publika tada sva osušena Potterom, on kaže, da vidite ovako, to je sve lepo, a kaže, ima sreće što je u klubu gde se trener trpi, zato što, međutim, šta on radi, kaže, postavio osnovu dobro, ali još uvek mu ne želiš da ti određeni igrači budu u određenoj vrsti šansi. Dakle, kaže, sad kad je već opstao u ligi, ima drugu sezonu i pripreme, ne može Glenn Murray da centrira Nilu Mopé, nego obrnuto. Zato sam dao primjer. Da. Znači, mora da želiš da ti određeni igrač dođe u određenu poziciju. Mislim da se PSG-u to dešava trenutno. Da oni moraju da... Raspodel uloga, ko šta radi? Ne, samo u posljednjoj trećini još malo da... za neke segmente igre je tolika rotacija dobra, ali onda ona proiziskuje to, znaš, da ti Kvaratskhelia često završi na desnom krilu, mada on može da pogodi levom, to su vidjeli kod poništenog gola, opet ne želiš ga tamo toliko često. Ovo se, nažalost, kroz Enriquevu karijeru previše puta dešavalo. Ali ovo mi je najbolja Enriqueva ekipa. Mislim, ono Messi, Suarez, Neymar, to je cheat code, da se ne lažemo. Ovo mi je najbolje što je Enrique radio. Najfluidnije, najmanje predvidivo. Ne, sad je PSG lepo gledati i smisleno nije... I vidi, ispalo se da je Xavi je bio u pravu kad je rekao, on je hteo da zadrži Dembele u Barsi. Jer je rekao, ja verujem ako budem mogao dovoljno da pričam i radim s njim da je on materijal za zlatnu loptu. Sad se ispostavilo da Dembele već 2,5 meseca igra tako. Mislim, ako ispadnu, neće uzeti, ali ako nastavi, mi smo 10 godina čekali. Ja se sećam Dembele iz Rena. Ja sam hvatao streamove za Ren, za francusku ligu, samo njega da gledam. Ja ne znam. Ne, ona prva sezona u Dortmundu kad je došao, to kao da je sleteo Space Shuttle kad je proleteo pored ljudi. Meni je fascinantno koliko prostora on može da ostvari prvim korakom. Znači, odjednom vidiš ispred njega, nisu to ne znam koliko atraktivni driblizi, nego vidiš ga među 5 igrača, za sekund i po vidiš livadu ispred njega. Ima galop kao Bolt u sprintu kad se zaleti po krilu kontranapada, ono je stvarno se retko viđa. Tako da, PSG naravno nije bez šanci, ali teža situacija. Isleđit ćemo potencijalno protivnika ovog domeča, Aston Villa koja je pobedila Briž. Rutinski Briž igrao dobro. A ne, nije to realno. Ono što su ih dobili u ligaškom delu, znamo šta je Tyrone Mings uradio, tako da nisam očekivao ništa drugo. Mislim da je
jednostavno su krivi kako se zove, kriva je Atalanta, kriv je Milan i kriv je Juventus što nisu prošli da dvomeči budu još zanimljiviji. Atalanta bi mogla da pari rasnovi, ili Briž jako teško, isto kao što, znači, Feyenoord ima preko 10 igrača povređenih već 2 meseca. Da, i ti kao Milan posle, da. dozvoliš da ispadeš. Mislim, Inter je očekivano lako dobio, Inter pritom, malo me tu i nervira kod Inzagija, nadovezat ću se i kroz utakmicu sa Napolijem. Znači, sačuvali su tim bodom prvo mesto i imaju znači, bod više imaju Napolija, s tim da je Napolijev raspored lakši. Pričaš do kraja sezone. Do kraja sezone je lakše, ali imao si 0-1, to ti je plus 4. Mislim da zbog one prve sezone u Interu, gde je kad su mu prodali zbog Kontovih dugova Lukaku i Hakimi, onda je sa slabijim timom imao dobru igru, ali izgubio titulu od Milana za bod. I od tada Inzaghi ima neki strah, znači kada je bilo šta neizvesno, da može da završi posao, on će radije da sačeka i da... Mislim da previše ziheraši. Jedno je kad ti umeš, kad ti je to potrebno, i stalno imam utisak da zbog tih rotacija više takmiča stalno nešto dozira energiju na 0-1 gde može da zgromi protivnika, stane, pa onda odjednom... Izvuci faul, pa ne. Znaš, 65. onda malo pojača tempo i tako. Mislim da mu treba ovaj Scudetto da se još potvrdi, da onda bi imao 2 u 4 sezone, onda je to druga priča. Znaš, onda možemo možda dogodine da vidimo neki hrabri Inter i da se, znači Mkhitaryan mislim da stvarno ne može više da igra, da moraju, evo, pominje se odlazak Fratezija, zato što čovjek ne igra zbog Mkhitarjana. Mislim da je to nedopustivo, jedan najperspektivnijih italijanskih igrača, plus Zielinski koji igra odlično, da nije redovan starter, isto mislim da je nedopustivo, ali dobro. Žao mi je Feyenoordih povreda, nema ni Trauda, nema ni Stenksa, žao mi je što su bili u takvom stanju, nema Hvanga, da su svi zdravi, to bi bilo baš lepo za gledanje, ovako realno nisu mogli da pariraju. Ja nažalost nisam znao, eto sticam okolnosti da imaju toliko povreda. Ovo je za njih taman. Znači, osmina finala u ovakvom formatu, izbacio si Milan koji je jači tim, nema šta više da tražiš. I klub koji ima vrhunske navijače, zaista. Svaka Feyenoord utakmica je apsolutno najbolji u Holandiji. To je... Meni je PSV žao nakon svega što su prikazali, ali Arsenal se onako... Imate pravo da me zezate ko sluša. Ne, ja sam očekivao prolaz Arsenala, ali zbog ovih ofanzivnih povreda da daju 7 bilo kome, kamoli učesniku Lige šampiona. A PSV se baš raspao u odbrani, po pola golova baš onako deluje amaterski. A da, to je Peter Bosz, koga god da trenira, ima takvu jednu utakmicu u sezoni. Došlo im je u najgore momentu. Da, ne, ali od njih je to maksimum. Stvarno nisam očekivao još neki veći šok u osmini finala od ovih što su imali u play-offu. Ono što, znaš ko mi je najveće razočaranje iskreno? Leverkusen. Znači, nakon toga što su u Bundesligi sabili Bayern u 16 metara i samo nesrećno je ostalo 0-0, onda sad je došla Liga šampiona, onda se videlo ko je veći klub. Ali ovo je čista aura većeg kluba. I doktorska dizertacija Harry Kane. Koja pored? Da. Mislim, to, ja stvarno, evo, moje pitanje za tebe, šta je Harry Kane to mogao da osvoji toliko u životu da bi ga zezali što nema trofeje? Šta Tottenham... Pa vidi, znaš kako, ljudi se vraćaju na to finale protiv Liverpoola kada je, sad kakva je priča, da li se on forsirao posto, da li ga je Pochettino stavio, znaš, ljudi se vade na to, imate tu situaciju sad, mislim kao izgubili su od Hrvatske u polufinalu, možda su mogli da prođu, izgubili bi od Francuske svakako posla, on je promašao penal s Francuzima, znaš, i to je meni isto priča malo glupa. Dobro, ja ne znam šta bi bilo okej, ali svako može da ima neuspeh, samo ne znam čega je to Harry Kane i gde je mogao da se ne osvaja. Sa Southgateom koji je ziheraš, koji je dostao sopstvenih ideja iz prvog selektorskog ciklusa do 2018. kako je radio, od toga je odustao. Tottenham koji, znači, igra finale Lige šampiona, oni odštapaju igračima gravirane satove kao finalisti. Son pita, pa čekajte, vi verujete da mi možemo da pobedimo? Gazda kluba. Da. Ne može tako. To je Đorđe Chiellini što je rekao, to u istoriji Tottenhama da si takav, mislim, prosto, okej, možda su mogli neki kup nešto da uzma, ali opet s druge strane... To je kup je varljiva kategorija, znaš. Oni imaju tu psihološku blokadu što oni faktički, jel tako, 2008. nemaju ni kup, nemaju ništa. Nemaju. Ali eto, uzet će Harry Bundesligu i... Pri čemu, izvini, okej, da jeste, sad je priča došao u Bayern, pa je Leverkusen svi to ljudi, Leverkusen prošle sezone je mogao da odigra sezonu bez poraza, ali vi shvatate da je Leverkusenu falilo 90 minuta. Ali kako je li problem bio Harry Kane ili ovi iza? Pa,
To ti kažem. A okej, da si izgubio titul, ti si izgubio titul istorijske ekipe, Leverkusen imao sezonu bez poraza skoro, bre, ljudi moji. Kad će se to ponoviti u fudbalu u skorijem periodu? Možda hoće, ali ja ne znam kad. Tako da ja sam uvijek bio za Kejna i uvijek sam na tom timu, Bogu hvala, jer imam mozak, imam oči. I da je ostao u Engleskoj, oborio bi možda Shearerov rekord, odnosno vrlo verovatno. Bi ga i oborio, da. Tako da, jer pazi, on je došao do 208 i dalje je u dobroj formi, znači računaj na 208 golova plus 2 sezone. Pa da je, pazi, da je dao ispod svog proseka, dao bi 15, pa bi bio na 15-16 bio bi na oko 240 i da još igra do kraja karijere, znači i penali i sve. Pa naravno, da ispod proseka igra Harry Kane, dao bi 15 golova u Premier Ligi, tako da to je jedan strelac za svako poštovanje. Ja volim Chrisa Wooda, ali Chris Wood ima 20 golova. Pa skoro, mislim. Ja volim Chrisa Wooda mnogo, ali nego šta sam hoćemo na nešto sam oko Real Atletico čekao, čoveče. Da, pa to sam da kažem, da. To. Kakav gol Alvarez? Pa ne, ali kakva 3 gola. Znači, prvo Rodrigo, najpodcenjeniji igrač Real Madrida. Misliš da je podcenjeniji od Valverde? Valverde je cenjen kao vezni red, igrač veznog reda, ali Rodrigo zbog ovih, sad još stigu i Mbappe. Rodrigo nikako da dobije neku medijsku pažnju, a bez njega Real mnoge utakmice velike ne bi pobedio. S tim da, ali to je... Rodrigo je živ dokaz koliko u današnjoj eri moraš da se baviš sopstvenim marketingom. Jer Vinicius i Mbappe u isti uložu. On ne zaostaje mnogo od njih po fudbalskom kvalitetu. I to se, jer on hoćeš da igra desno, levo, centralno ili centralno kao drugi napadač, šta god hoćeš igra pressing, igra odbranu, jako ti je koristan kad treba da vratiš loptu u posed, omogući Viniciusu da se malo i odmori, mada Vinicius igra odbranu, ali ne kao Rodrigo. I onda, vidiš, kad god je važno, Rodrigo je tu i dao onakav gol. Alvarez, ništa neočekivano. Ali ono je baš jedan lepši gol koji se vidi u skorije vreme iz onog ugla, onako ispaliti, ono se ne može. I onda Brahim Diaz, koji uopšte na malom prostoru. Nije trebalo, ali kako je kaže Čolo, ne očekujem da počne utakmicu, ali počne, damo onakav gol. Ali mislim da je, možda je zanimljivo koliko puta je Čolo dobio Real u ligi, dobio ga i u kupu, u finalu kupa ih je dobio. Kakva je to isto dokaz koji je veći klub u Ligi šampiona, kakva blokada. I na 1-1 Atletico, igrači su se pronašli, Atletico ih imao na 1-1 da pokuša nešto. Primi drugi gol i šta se desi? Čolo uvodi štopera umesto Griezmana. Znači čuva 2-1 i onda će ono njegovo, znaš, da pokuša napadne prvih 15 i posljednjih 15 minuta, a do tada da ostane u utakmici ako može. S tim da to mu je prošle godine prošlo protiv Intera, ali Inter je Inter, a Real je Real. A moglo da se desi da se svira penal nad Rodrigom, onda je moglo da bude penal bez problema. Kad je ušao prvo polovinu, to je bilo tako neki 10 minuta. I mislim da mora da nađe način da Javi Galan ne igra. Nisam skoro video ono katastrofalnije branjenje i 1-1 i znači ne može da odbrani 1-1 protiv Rodriga, ne može da odbrani pas koji dolazi od beka sa iste strane, ne može da odbrani dijagonalni pas. Znači čoveče... Dobro, taj kvalitet bekova Atletika je onako solidno opao posle godina jer su stvarno bili vrhunski na toj poziciji, sad je to već malo... A oni su vrlo bitni za njegov koncept branjenja i igre i svega ostalog, tako da... Vidjet ćemo, teško igrati protiv Atletika u gostima, znamo i sami da je uvijek svinja sa Čolom. I pored toga mislim da je ovo, pošto je osmina finala, da im je psihološki lakše nego da je polufinali, ovo im je, igraju 5. put igraju od kada je Čolo tu u Ligi šampiona protiv Reala. I ovo im je sad ili nikad. Ako ih sad ne izbace, ja ne znam kad će. Jesu njih ikada, oni su igrali znači 2 finala, igrali su tipa 18 ili 19 sa njima. Igrali su 2 finala i 2 četvrtfinala. I sve su izgubili. Sve su izgubili. Joj, majko. Pa da, ne znam šta bih rekao, Arsenal ih čeka onako odmoran. I nije u borbi za titulu, realno. Znaš, vidi, Arsenal može, čekamo, pazim, Saka i Martinelli, to se igra posle reprezentativne pauze, Saka i Martinelli bi mogli da budu tu. To drastično menja stvari. I mislim isto tako da, znači, da Arteti stvarno Rice i Partey ne trebaju zajedno. Zato što imaš, ako već Calafiori toliko dobro igra na beku, mislim da Luis Kelly treba da igra pored Rice, jer onako mu je to prirodna pozicija i mislim da sa Skellyjem i Edegorom mnogo više dobijaš. Jer zašto si platio Rice-a 110 miliona ako ti treba još jedna takva šestica? Rice to može da igra sam.
Pa dobro, činjenica da Rice ide ofanzivniji od partija, mislim, on se mnogo više obacuje i ima loptu u nogama. I to će mi biti interesantno, ako, ajde da pretpostavimo da je Real taj koji prolazi. Arsenal ne mora, Arteta ume da prepusti posed rivalu, Real ne želi posed. Arsenal ima užu odbranu i tu onda, ajde vidjet ćemo, onda ima i Rajsa, i Partija, i Edegora, Saku koji igra odbranu ako se vrati. To će jako zanimljivo biti. Mislim Arsenal ima tradiciju da može da dobije veliki klub u Evropi. I to, ali mislim da to što Arteta nekad može da igra, sa time se Real ne susreće u Španiji i generalno nešto, nisu igrali s takvom ekipom u Ligi šampiona. Da, oni nisu baš kao Atletico, a netni su između Atletika i Barcelona po stilu. Real bi uvek volao da igra sa Cityjem zato što zna da ima alibi da pusti posed i da čeka, znači imaju 3 od najboljih 6 igrača sveta u kontri i to je to. I njima je to super. Mislim da ovo što ovakav Liverpool i ovaj Artetin Arsenal nisu ono što Real želi za rival. To je malo komplikovano. Naravno, Real kao Real ima individualni kvalitet i Ancelotti svo iskustvo ovog sveta da se adaptira u sekundi, da možeš da budeš protiv njih bolji 160 minuta i onda da ti za 20 zagorčio život. Ali baš bih volao da vidim taj domeč. Da vidimo koliko je Arteta sazreo, jer nema šta da izgubi. Apsolutno nema šta da izgubi. Može da se fokusira Ligu šampiona, niko po mom mišljenju ne treba da mu zamera ovu sezonu, ne možeš bez Sake i Havertza i Jesusa da igraš. I u jesnijem delu povreda Edegora. Liverpool, koliko god igra dobro, ima i sreće sa povredama rivala. Nešto kao Boston prošle godine u NBA-u, da napravimo paralelu. Da. I još ostalo da napomenemo, dosta tugaljiv meč Dortmunda i Lila, sem gola Adeyemija koji je bio vrhunski. Zašto tugaljiv? Pa nekako, ne znam, Dortmund je mogao da reši. To ti je mana ovog formata što prethodni format imao si 2 utakmice u dnevno osmini finala i ako jednu pogledaš, drugu malo premotaš, mnogo si lakše da iskačeš. Sad, recimo, glupo mi je što su Liverpool, PSG i Bayern i Leverkusen u isto vreme. Isto vreme, da. Pa tugaljivo je, mislim da je Dortmund imao šansu da stvarno da bar 3-4, sve su promašili, ali onako, ne znam, nisu strelali. Imao je posle Lille šansu. Imao je posle Lille šansu na kraju, da. Ne, vidi, ja očekujem prolaz Lila i očekujem, vidi, Bruno Ženeziju, nemoj da zaboraviš da ima polufinale Lige šampiona sa Lyonom. To da. I to kako polufinale. I mogu da uđu u finale bez problema, da su imali malo sreće, ušli bi. To je trener koji zna. Dobro, nisu mogli sa Bayern. Dobro, s Bayern nisu mogli, ali dobro. Žem da je bio malo drugačiji, možda bi mogli. Ne, nisu, ali su izbacili City. Da. Tako da, ja ne znam, novi format, ne mogu da se zakunem u njega jer se igra prvi put. Da li je automatski određeno domaćinstvo ili se ono posle žreba? Ja pretpostavljam. Ako je prva u Francuskoj, Lille, ako onako igra samouvereno kod kuće kako ume da igra, zatvori prilaze gol. Oni su propastili Real u Francuskoj. Ja mislim da sad, pošto su ipak precizno određena mesta da je po NBA formatu da više ekipa, odnosno viša pozicija na tabeli ima automatski pretpostavljam, znači primjer radi Arsenal će proći, pa sad ne znam, mogu da nađem neki duel, recimo recimo Bayern i Inter će imati verovatno prednost domaćeg kao četvrto poziciju, odnosno 20. Znači da će revanš biti u Barceloni, ali ja očekujem tu jedno 150 teških minuta za Barcelonu protiv Lille. Mislim da Dortmund to ne može da im iznese sad, ovaj Dortmund. Pa da. Vidjet ćemo, nije Lille bez šansu, nisu za njih, je u gostima super. Tako da, pretpostavljam da je to format. Nemam tu informaciju, to moramo da saznamo za naredni put. Liga lopova? Dobro, Ligu, znaš kako, nemamo puno ni vremena, neću samo da, što se tiče Lige lopova, eto da zabeležimo tu, Roma Bilbao će biti revanš. Mislim, ovako je u fokusu, ali posebno revanš, zato što, znaš šta je, Ranieri se bori za svoj evropski trofej, pred penziju, a s druge strane De Marcos, kapiten Bilbao, završava karijeru, a finale je na San Mamesu Lige Evrope. Znači, oni će da poginu sada u revanšu. Da. Baš glupo primjer gol u zadnje minutu, ono je baš bilo bez veze što su primjeri. Ali vidio, zasluženo Roma. Ranier je neverovatnu stvar napravio. Taj čovjek imao neki gafova u karijeri, posebno upečatljiv dvomeč onako Chelsea 2004. Ali da nije osvojio to do osvajanja titule s Leicesterom, koliko se taj čovjek podcijenjivao. A to je onaj problem, on je često umeo da vodi, ne znam, 5. ekipu po snazi, pa završi drugi i tako nekoliko puta da kao loser, čoveče, pa... To što ih je dogurao dotle je već impresivno dobro. Ali to je ono što neka stvar koju ljudi teško razumeju.
Šta god da se desi tu, mislim da pobednik prolazi u polufinale, da je ovo možda čak i finale pre finala u nekoj varijanti. Tottenham je naravno razočarao onda kad god se nešto očekuje od njih. Sreće pa imaju revanš kod kuće i da je AZ Alkmaar s druge strane, ali neko ozbiljniji. Plzen je sa 2 igrača više primio gol od Lacija, onda se setiš da je bivši štoper Partizana igra pa Sveta. I onda se čudiš, primaju gol sa 2 igrača više, naravno da primaju. Lacija ti primiš gol, znači kluba koji primi gol u zadnje minutu. Ali Baron je strašno vodi Lazio sa... I pazi, posebno što se Lazio otvara ako to Tottenham ispadne. Tottenham ispadne, sam sada da kažem. Vodu koji je razmucao Olimpijakos. Dobro, nije to neočekivano. Mislim, mnogo organizovanije klub i sistem igre. Nije nikakva tajna. Što se tiče utakmice Borac Olimpija u Ligi Konferencije, Borac Rapid. To je Stanislav najbolje ispratio i to ćemo se bavimo ponedjeljkom ko što se uvek i bavimo. Dobar rezultat za Borac. Naravno, dobar rezultat, malo sreće je bilo, ali sreće prati hrabre. Mislim da Borac, ako bude dovoljno čvrst i povede u prvom poluvremenu, ima neku šansu da izdrži. Ako ne budu vodili u poluvremenu ili da ga daju do 60. jako teško, Rapid je objektivno dosta ozbiljnija ekipa, to su i pokazali. To je sve što ću reći na tu temu. Tako da, šta je još bilo zanimljivo? Sociedad Manchester? Pa dobro, nije to toliko zanimljivo. Ne znam ni šta da očekujem tu. Ti nikad ne znaš koji United će se pojavi. Ali opet se sve to svodi da nešto Bruno Fernandes spašava. Korektan revanš. Ali Liga Evrope neko su baš je teško za previdjeti. Sublimirao bih, ne bih se bavio predikcijama, nego bih da je sublimiramo sledeće nedelje. Da. Isto važi i za Conference. Pobeda Panathinaikosa protiv Fiorentine, onako jednom dobrom meču. Malo neočekivo. Mislim, ona je vatrena. Beše Pafos i Celje su dobili, tako objektivno su... Pa vidi, samo ću reći da ovo što Borac i Celje rade pokazatelj da apsolutno Vojvodina, mislim o Partizanu neću da pričam, ali Vojvodina TSC, na primjer. TSC, Čuka i Radnički Kragujevac mogu da rade ove stvari. I nema opravdanja što nisu ni blizu. Nemoj da zaboraviš da je Borac nekad služio kao prijateljski klub, bratski klub Vojvodine, da se pre sezone odigra neka prijateljska, da se malo odmere snage, da Vojvodina tempira formu. Pogledaj sada razliku. Tako da svaka čast Žižoviću i ekipi Luke. David Vuković, ozbiljan potencijal u najavi, momak 2003. godište, Stojana Vranješa volimo, pa ga volimo. Đole Despotović klasa. Ne, stvarno, pazi s kojim igračima su došli do te, znači može se, nije nauka. Celje protiv Lugana fenomenalno. Jedno što mi se svidilo, nisu igrali, znači, nije samo da su čuvali 1-0, oni su htjeli da daju drugi gol. Dovoljno izbalansirana ekipa. Tako da, pokazatelj koliko se može i šta se može. Chelsea relativno rutinski protiv Kopenhagena. Chelsea neće osvojiti samo ako ne bude hteo, ajde da se ne lažemo. Ali takav je disbalans takmični, šta da radiš. Više su mi ove ekipe za apostrofirati. Šta sam hteo, nešto mi je samo iz Lige Evrope promaklo. Lige Evrope, Rangers dobio Fener, eto to je nešto zanimljivo. Mourinho, mislim, si vidio? Čovjek ne zna da Obradović nije u Fenerbahčevu. Dobro, Željko je svuda, to je svakako činjenica, ne mogu da ga krivim zbog toga. Bilo je Lyon relativno rutinski protiv Steaue, Ajax Frankfurt. Što je bila sjajna utakmica. Nisam ispratio, Frankfurt povedio, nisam. Ali vidi, da li misliš da je Liverpoolu, evo ti čisto, da li Liverpoolu, pošto se povezuje sa njim, da uzme Ekitikea kao mlađeg na 9 ili da se juri Isak? Pa 150 miliona jeste mnogo, ali Aleksandar Isak je klasa i pod igrača. Ja ne bi, samo je pitanje povreda. To mi je jedina mana svega toga. Aleksandar Isak je stvarno vrhunski fudbaler, tako da ne znam kako je finansijsko stanje. Ako nije 150 miliona, znaš moj odgovor, ako jeste, vidi, jeste, sve ima para da se plati, ali što je mnogo je. Bitnije je da se drugde ulože sredstva, ima taj neki mali momak s brojem 11. Tu valja uložiti sredstva. Da ostane malo da igra ko hoće. To je bitno. Tako da, eto, u suštini, to bi bilo to. Sublimirat ćemo, znači, revanš sa sledeće nedelje, pa ćemo staviti malo više fokusa na fudbal. Gledajte večeras Partizan i o tome ćemo za 7 dana pričati
u istom ili sličnom terminu, u ovom sastavu. Pratite, pišite, znači ako mislite da smo nešto preskočili ili nismo dobro uradili, tu smo za vas, ispratit ćemo. Naravno PayPal, Patreon, ali ja ne mogu to kao Stanislav da izgovorim i to je suština. Ali duh je tu, to je bitno. Tu smo sa vama, znači sledeće i u ponedeljak i u sredu ćemo imati zanimljivog gosta i onda verujemo u petak ponovo. Na kraju krajeva ako je predsednik sa svojih 0,8 pojavljivanja po danu povećao na 1,3, zašto ne bismo i mi? Nas je lepše slušati nego predsednika svakako. To je to, čujemo se u ponedeljak, vidjet ćemo još u kom sastavu. Budite u Sportski pozdrav.